Sa 13 godina, eto, roditelji su, to jest majka mi je bila u mogućnosti da, da me vodi u Ameriku, otišao, izabrali smo Floridu zbog mog tenisa, to mi je puno pomoglo u mom razvoju, ali imao sam, eto, tešku situaciju da je moj otac morao da ostane ovde 3 godine, ga nisam vidio dok sam bio u Americi, bio sam samo sa majkom, nismo mogli da izađemo zbog papira, zbog ove zelene karte, a otac je morao ovde da bude, jer je baka bila stara i nije mogla da putuje, tako da je on bio konstantno sa njom i zaista je bilo eto teško, odrastao sam 3 godine. To su radikalne porodične odluke i rizične, da. Mislim, pa, stvarno... Mislim, ne znam, treba, ko bi treba to... imati petlju i odlučiti se. Naravno, evo se, ja sad kao da. Otac to zaista ne bi mogao da zamislim 3 godine.